Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi, obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Naoružan brojnim talentima koje je on sam prozvao polutalenti. Lagano i opušteno se kretao kroz život i različite karijere. Sa 20 godina je osetio slast slave kao rock muzičar da bi, posle reklame i biznisa, otkrio produkciju kao novi izazov. Ljudi su govorili da je jedan od najmoćnijih za vreme prethodne vlasti. Povukao se iz politike bez ikakvih ogrebotina. Umetnik komunikacije, dame i gospodo, Srđan Šaper. Dobro veče. Danas je gost moj stari prijatelj, kolega, konkurent, drug, Srđan Šaper. Dobro veče. Veoma mi je velika čast što smo se ovako našli na jednom zvaničnom razgovoru. Poluzvaničnom, nije baš toliko zvanično. Samo jedno pitanje pre nego što počnemo. Ovu sliku, to je deo vintage imidža ili... Ne, ovo je isto kao i sada, samo što sam pre neki dan pustio bradu tako i promenio naočar. Mislim da nema neke razlike velike. I malo si dodao belila na kose. Pa da, malo belila i malo crneva tamo gde treba. Ja sam tebi iskopirao po tom stylingu, jel tako, sa naočarima imamo vrlo sličan. Pa ja ne znam kako ti, ja sam počeo nosim naočare sa 3 godine, tako da u tom smislu sam sa dosta... Sa 3 godine? Da, dosta sam istrajan, znači već preko 30 godina. Nije ti padalo na pamet da operišeš oči ili je to strah od doktora? Ne, nije mi padalo na pamet zato što mislim da čovjek sa naočarima se osjeća nekako sigurnije. Bar to je bio moja životna deviza. Zato što bez naočara sa tim sočevima ili operacijama si uvijek nekako ranjiv. Ovako skineš naočare, vratiš ih i život ide dalje. Nekom izgledao bolje uvijek to. Ali kad se baviš sportom, dobro ne baviš se sportom, ne, da se ne vređamo. Samo plivanjem, ali noću, ali to retko. Ali noću kad ustaneš... Pa onako, znaš kako, znam otprilike gde je kupatilo, tako da mogu da stignem i bez... Pa da, taktilne. Tako je, malo uz zidove i dođeš do tamo. Mi smo radili, kao što znaš, tu neko istraživanje, čak i tvoje ljude u agenciji smo pitali šta misle o tebi. Anonimna je anketa, tako da bili su veoma nežni i verovali ne vole te. To je kao, u stvari, kao ja kao brand, jel tako? Ti kao brand. Dobro. I sada, znači, šta je top of mind, prva stvar što im pada na pamet kad čuju ime Srđan Šaper, jeste većina je idoli. Dobro, to je ljudi koji me znaju. I koji te znaju, da. Koji te znaju, idoli, znači idoli su ostali taj trag. Dobro. Ima tu i nešto što je veoma mali deo tvog života, to je... Možeš da pretpostaviš filmska uloga, da. Spiridon Kopicl i dosta te ljudi i dan danas identifikuju, je li tako? Da, on je to, preko Spiridona Kopicla sam ustanovio da je u stvari najbolje biti glumac. Tako da ko nije glumac, taj ozbiljno greši, pošto to ljudi najbolje prepoznaju, najviše znaju. Naročito, bar u mom slučaju, ja sam snimio u životu jedan film. I s te istim okolnosti nisu me kasnije reditelji zvali dalje. Mislim, to je bio osobno, znači sad to se desilo pre 38 godina. I dan danas, kad se vozim taksijem, često me pitaju taksisti, jeste vi onaj glumac što je, niko ne zna kako se zovem baš, nikako zove lik, ali izdavitelja, da. Pa gde, nema vas, ne nastupate, rekao, pa nije mi niko zvao nikada posle. I svi ga kažu, pa dobro, polako, evo, možda će biti neka uloga uskoro. Tako da, Dobro, sad si ušao i filmske vode, sad možeš sam da produciraš sebe kao glumac. Jeste, mogao bih, to je tačno, da. A stvarno što nisi nastavio kao glumac? Pa evo, kažem ti, nisam dobio ponudu. U stvari, nastavio sam, posle sam kod Borisa i Tucka glumio u... Tačno, glumio sam u jednoj televizijskoj, odličnu televizijskom filmu, koji se zove Šumanović, komedija umetnika. O Savi Šumanoviću, tu sam glumio Rastka Petrovića. I to je bilo isto, međutim, krajem 80-ih i posle toga, eto, nisam više. Glumio sam jednog u filmu onog mog dobrog prijatelja, koji, nažalost, više nije živ, Hrvoje Horvatića, onog mladog
reditelj Zagreba, to je isto bio 80-ih, glumio sam u njegovom kratkom filmu Ruka na ramenu švajcarskog carinika. Znači, autoritarno... Pa da, da, sa plavom perikom. Sa plavom perikom. Sa sebe si u nekom intervju rekao da si čovek sa mnogo polutalenata. Da. Šta to znači? Pa znači da postoje ljudi koji kad se rode znaju šta će da budu, ili nemaju nikakav talent, takvi su retki, ili imaju neki ogroman talent. Znači, na primjer, fantastični su muzičari ili genijalni slikari ili šta god, mislim. I onda nekako ih to prosto je mi neka vrsta obaveze da moraju da budu baš to i ništa drugo, što je naravno i neka vrsta, nekako jedna naporna stvar, jer u toj stvari ili uspeš ili ne uspeš. I onda ako uspeš, naravno ti si na vrhu sveta, ako ne uspeš, kakva je sudbina većine, onda si nekako promašen čovjek u toj priči. A ja sam, imam utisak da nisam loše crtao, nisam loše ni pevao, lepo sam pisao, ali nisam ni u jednoj od tih stvari bio nekako takav da od toga mogu da napravim svoj život. I onda imam utisak da su me nekako vodile stvari koje su kombinacija svega toga. Eto, u tom smislu sam mislio. A reci mi, od tih svih tvojih polutalenata, koji ti je najbolji? Najbolji mi je talenat koji se zove komunikacija. Mislim da sam dobar u komunikaciji sa ljudima. Mislim da mogu da... znatiželjan sam, ajde da kažem tako, radoznao sam. Mislim da mi je to uvijek bila osobina, i kada je čovjek radoznao, onda nekad razgovara s ljudima, može da, kad je zaista zainteresno za ono što oni misle i što ih vodi u životu, mislim da tu može da napravi dobar odnos i može svašta sazna i može da i sebe dosta promeni na taj način. Tako da, u tom smislu, bilo mi je uvek važno u životu da mogu da se ne stidim toga da promenim mišljenje kad shvatim da neki ljudi nešto znaju bolje nego što ja znam. Onda si idealan za politiku. Pa dobro, pa mislim da to nije neka loša osobina za političara da je u stanju da promeni mišljenje ako shvati da nešto postoji što je bolje. Mislim, tu biti dosledan znači biti dosledno opredeljen za ono što je bolje, a ne za neki svoj ego i svoju sujetu. A zašto se to kod nas, ja se slažem s tobom, jer to je jedna vrsta odrastanja, evolucije i rada na sebi da menjaš mišljenje, ali zašto je kod nas to velika sramota? Pa zato što je kod nas to često pitanje jedne, ajde, ako tako mogu da kažem, zatvorenosti od kojih se učimo, ja mislim, od malih nogu. Jer je uvek kod nas sramota nešto ne znati, sramota je pitati, sramota je pokazati neku tu vrstu slabosti. Sramota je negde biti otvoren prema tome šta je tvoj problem. Mislim da smo malo emotivno u tom smislu zatvoreni. Evo sad, baš sam to primetio juče. Jedna naša koleginica je otišla u penziju, ona je napisala onaj mail na 30 adresa da se oprosti od ljudi, i samo dvoje, troje ih je odgovorilo tako da su odgovorili svima, tako da svi mogu da pročitaju šta oni zapravo njoj misle. Svi ostali su poslali njoj direktno, pošto su nekako ta emocija koju žele da pokažu, stid ih je tako da svi to vide, imaju potrebu da to vidi samo ona osoba koja je to namenjeno. I to mislim da je... Od malih nogu mislim da je za nas, mi se učimo da nekako se ne izdvajamo neznanjem. I onda je reč koja ne zna drugim jezicima kao blam. Blam je kao nešto, blam da nešto pitaš, blam da budeš drugačiji od ostalih. I u tom smislu mislim da je taj blam stvara jednu sujetu, a sujeta, znaš, je nešto što ne dozvoljava da prihvatiš ideju promene kao nešto što je normalno i što ne treba da te... opterećio ako kažeš da si promenio mišljenje o nečemu zato što si shvatio da je neko drugo mišljenje bolje nego što je bilo tvoje. A od čega si ti imao najveće blamove? Ah, sad se pitaš me. Ja sam mislio da ovo neće biti provokativnih pitanja. Pa nije provokativno pitanje to. Šalim se. Pa sam si mi dao šlagvort. Šalim se. Pa imao sam kao i svako onu jednu lepezu glupih blamova koje imaju svi mladi ljudi, znaš, imaju puno blamova i onda imaju sve mogućnosti i sve blamove, a kad ostare, onda više nemaju nikakve blamove, ali se smanjaju mogućnosti, tako da je to jedna tako životna sudbina ljudi. Pa šta znam, imao sam razne blamove, mislio sam da nisam bio zadovoljan svojim izgledom, nisam bio zadovoljan svojim fizičkim mogućnostima, nisam bio zadovoljan raznim stvarima, mislim, kao sve gluposti manje više. Jer čovjek u stvari shvati da, kad dođe neke godine, shvati da sve što je imao je bio vrlo srećan time što sve to tako ima i da to nije znao dovoljno da ceni. Onda je u stvari prednost starijih godina jeste što dobiješ tu vrstu
lakoće posmatranja života u kojoj zapravo shvatiš da si u svakoj situaciji u boljoj prilici nego što si bio juče, ako tako mogu da kažem. To je prednost starosti. Ne starosti, ajde, smo mi stari, nismo stari. U najboljih godina. To je prednost najboljih godina, da. Ali kako si se suočavao sa tim svojim blamom? Ja sam kao klinac imao blam što sam imao, verovali, neku vrđavu kosu. I dugačku kovrčavu. I bio sam duboko nesrećen, jer tada su se nosile ispravljene kose. Ja sam isto imao to ozbiljan problem. To nije bio blam, to mi je bio samo jedna ozbiljna, ovako, kako da kažem, tragedija. Zato što, recimo, svi dečaci, kad sam ja imao 12 godina, su imali zulufe, ali ne zulufe od brade, nego zulufe od kose, nešto se pusti. Znaš kako to izgledalo? A meni se kose, neko odmah zakovrđa ovde kod ovoga i ne, to, pa dobro, znam. Meni je bilo najveći blamo... To nije bilo pomoći u toj priči, znaš, morao si to da izguraš. Meni je bio jedan od najvećih blamova, sećam se da sam, tada nije bilo onih fenova i svih tih stvari, peglanja kose. Ne, moram samo da ovo malo zatvore. Super, zatvori. Ja sam uzimao od svoje majke čarapu, onu najlon, i stavljao na kosu, operen kosu i stavi na kosu. Jesi imao, izvini, jesi imao onaj, kako se zove, bože, net, onaj za kosu? Pa imao sam to, a nekada nisam imao to, to sam od ujaka uzimao. To je bilo zgodno, net, to, je jeste net. Ja sam ga stavljao isto. E, i onda sve to bilo super, i sećam se, imao sam koliko, 13-14 godina. Jesi spavao s tim, to isto dobro, da, kad do njega spavaš. Spavaš i onda imaš divno ispeglanu kosu, ali bila mi je tragedija. Pozvao se jednu devojčicu da izađemo prvi put, krenula je kiša. Da. I moja ispravljena divna kosa je u roku od par minuta bila grm. Jedan ala Jimi Hendrix i to mi je trauma jedna. Jeste, za ljude sa kovrđavom kosom tada je bio ozbiljan problem što nekako si morao da imaš dužu kosu, nisi mogao se ošaš kratko, a kosa nije mogao da, znaš, nisi nikad imao mogućnost da onako zabaciš ono kao za prkostnu mladost. Duneš, pokreneš, nego stoji, sve onako, ne pomera se. A dobro, prevazišli smo, sad nemamo. Kamo sreće da su nam to blamali. Ali ti potičeš iz jedne porodice intelektualaca. Jesi imao pritisak da se opredeliš da nešto studiraš, šta ćeš biti? Su te pitali, jesi znao? Ti nisi znao šta ćeš biti kad porasteš? Ne. Pa nisam to ni mnogo kasnije znao. Ni sad sigurno ni sad da sam doznao baš do kraja. Da. Ali dobro, bio si usmeravan na nešto, je li tako? Pa bio sam, da. Bio sam usmeravan. Znaš, to je bilo jedno vreme. Ja, bio sam usmeravan. Moj otac je bio inženjer, majka mi je bila istoričar. I ja sam želeo studiram istoriju, ali ona je mislila da to nije pametno, jer to je bilo vreme još SFRJ i tako dalje. Istorija je bila do negde... kako da kažem, nije mogao da... Nisi bio sigurno da ćeš moći da imaš jedan baš sasvim nezavisnu poziciju kad to ovaj radiš. Pa sad možeš, što sad možeš da govoriš, što god ti pa ne napraviš. Mislim, tad nisi mogao, realno. I onda, ja sad ne znam kako se to čuje, nije ni važno, ali mislim, niko ti ne brani da govoriš. U to vreme ljudi nisu govorili šta su hteli, jer su imali jednu prilično veliku autocenzuru da neke stvari kažu, sad niko nema tu vrstu autocenzure. I onda sam na kraju, pošto sam završio gimnaziju, zaključio da najpametnije da odem da nastavim gimnaziju, otišao sam na medicinu. To mi je bio u stvari najzanimljivije, pošto mi je izgledao da je onako sveobuhvatno. Ali sam onda shvatio na pola studija medicine da zapravo ona traži toliko mnogo odricanja i toliko mnogo, kako da kažem, posvećenosti i fokusa da ja to neću, ja mislim, uspeti da uradim u životu. I onda sam prešao na filmsku režiju. Što sam izvršio. A jesi imao problem sa roditeljima kad si napustio medicinu? Pa malo sam ih pripremio za to, zato što sam počeo da, kako da kažem, bio sam dobar student, imao sam dobar prosek, ja mislim da sam završio pola fakulteta medicinskog, u svakom slučaju celu predkliniku, mislim, znam i danas odličnu anatomiju ili na šta neke stvari znam. I čudi me kako ljudi ne znaju gde im se šta nalazi u organizmu, ja dosta dobro to poznajem. Ali imali su, moj otac mislim da je imao više problema s tim, jer je to nekako izgledao kao neka u to vreme sudbinska odluka, pogotovo ja sam sa negde 22 godine recimo počeo da imam bend, napustio sam fakultet, jedan otišao na fakultet koji delovao obećavajuće, kao završiš medicinu, postaneš lekar, postaneš nekako ugledan, normalan građanin, ja sam odišao na režiju, napravio bend i na što je izgledao normalno, sad iz ove perspektive vidim da ima razloga da bude zabrinut, tad mi izgledao da je to preterivanje. A s druge strane, 22 godine, danas me čudi kad ljudi s 22 godine kažu, uf, već sam negde stigao, nisam uradio, ja mu kažem uvijek pa imaš
onoliko vremena. Ja realno do svoje 30 i neke godine nisam bio načisto šta bih tačno volao da radim u životu. Muzika... Zato sam kao i ti došao u svet advertisinga, koji je svet ljudi koji nisu znali šta bi tačno da rade u životu i pronašli su neku... Sporanašli su neku mogućnost. Pa da, to, mi smo prvi, ti si prvi kolega koji je došao u emisiju koji razume to jedno... Razume, odlično razume. Apsolutno. Ali mislim da je to zaista tako, jer taj ti je život dao mogućnost da si i, kako da kažem, i kreativan i da se baviš biznisom i da poznaješ ove ljude i one i da, da možeš sve zapravo. Znači, reklamna industrija je utočište za polutalente. Reklamna industrija je, tako je, bolje, ajde kažem multitalente bolje. Pretencijozno da kažemo multitalente. Multipolutalente, kako bih rekao, da, tako nešto. Mupol. E, a kad govorimo već o brendu, znači, kolege smo, znaš sve o tome, koja je suština tvog brenda, brenda Srđan Čaper? Koje je to obećanje koje ti u svim svojim aktivnostima daješ, ispunjavaš? Pa ja mislim da čovjek, mislim sad, ja to ne bih htio da zvuči pretenciozno, ali ja kad bih pretenciozno razmišljao o tome, a da ne zvuči pretenciozno, rekao bih da je to da zapravo možeš da se oprobaš u raznim stvarima i da možda polu uspeš, ali da ti to, da te to ne košta, da jednostavno čovjek treba da ima hrabrosti da se bavi različnim stvarima u životu. Mislim, za mene je to uvijek bio nekako izazov i nisam nikad od toga prezao da u situaciji kada sam mogao da ostanem dosledno u nečemu, odem u nešto sasvim drugo i da probam to nešto drugo. Tako da to mi je bilo... Mislim, imao sam, kako da kažem, kad sam napravio agenciju, još 95. sa mojim prijateljem Branimirom Dimitrijevićem i tvojim isto, onda smo mi stavili slogan te agencije koja se zvala Idols and Friends, kao ja sam bio iz Idola, on je bio iz Prijatelja, pošto smo radili razne stvari zajedno, stavili smo, morao da bude na engleskom, stavili smo The Right to Risk. Napravili smo i takve iste i majice i to je bilo, znači, pravo da rizikuješ je u stvari, mislim, neko osnovno ljudsko pravo ako hoćeš nešto da postigneš. A meni se isto čini da je to deo dosta bitan, jer ja nešto isto gledam sebe, jedina neka način pristupa životu je kod mene da je sve to igra na neki način. Jer ako igraš, onda imaš zadovoljstvo u igri, nisi u nekom grču da moraš po svaku cenu da uspeš. Ja mislim da ti slično razmišljaš o nekim stvarima. Ja mislim da je ova lepota ovog posla u kojem smo se mi našli, ajde da ga ne nazivamo nikako, u tome što je kompetitivan i što je naravno interesantno za ljude da uvek budu u nekoj vrsti takmičenja, što je verovatno slično igri ili sportu, ali nije smrtonosan, kako da kažem. On je kompetitivan na način koji, gde se i dobici i gubici lako kompenzuju i gde čovjek zapravo može da vrlo na neki lep i odmeren način u stvari bude sa ljudima u stanu nekoj nadmetanju, a da to ne stvori ništa za njih loše. Ovo ti si na početku rekao kao moj konkurent, tačno ti ja smo 100 puta bili i prijatelji i konkurencija i sve zajedno, a opet to ni na koji način nije bilo nešto više od sporta. I ako posmatraš život tako da zapravo imaš mogućnost da ništa nije suviše trajno, ako tako mogu da kažem, u lošem smislu, nego da su trajne samo dobre stvari, a da se loše stvari lako prevaziđu, onda dođeš do zaključka da je zapravo drugarstvo, sport, kompeticija, odgovornost, da su to stvari koje idu dobro zajedno i da na taj način kroz igru može da dođeš do 60. godina i da se zapitaš kad ću ja konačno da ostarim. A zar to nije malo suprotno od tog jednog trenda u svetu i kod nas koji te tera da se opredeliš i tera te da ne možeš, ili si Partizan ili Zvezda, ne možeš da budeš ofak, ne možeš da budeš, ako si Partizano, da si dobar sa Zvezdašima i obrnuto. Pa, a to je vrlo suprotno od ovoga što sam ja rekao. Što si rekao. Da, ja mislim da u svetu postoje dva sad trenda. S jedne strane ti, to razumem što ću kažeš, s jedne strane, u odnosu na vreme kad smo ti ja, recimo, počeli da se bavimo stvarima, danas je stvar mnogo, ako tako mogu kažem, ležernija za svako ko se bavi nečem, jer mnogo lakše može da pređe iz jedne profesije u drugu. Mislim, danas ti, kao što znaš, kad si imao 18 godina, tada je postao nešto što se zvalo ona profesionalno usmerenje, ne, kako beš? Orientacija. Profesionalna orientacija. Znači, ti si sa 18 godina već morao sebi da kažeš ja ću u životu budem ovo ili ono, kao zanimanje,
I onda si to morao da, i u stvari nisi imao ni mnogo šanse da to promeniš. Mi smo u stvari iz tog vremena retki relikti ljudi koji su u stvari postali nešto drugo od onog što su stavili da budu prvo. I to su sticam raznih okolnosti koje su tu bile. Ali danas to nije tako. Danas možeš da sa i meni, ja sam danas nekako zavidim ljudima koji sad imaju 20, 23, 25 godina kako mogu lako da pređu iz jednog zanimanja u drugo. To im naravno ova cela stvarnost. Ja jesam i ti jesi, ali to nije bilo često pojava. Danas to rade svi. Mislim, svako može da bude jedno, svako može da stalno sebe ponovo izmisli u nekoj drugoj profesiji, da bude nešto drugo onoga što je krenuo da bude. Međutim, ovo što ti kažeš tačno kad su u pitanju stavovi, to je u stvari stvaranje jednog onako malo plemenskog društva gde u stvari ne čuješ druge. I naravno, sad ajde da ne budem, da ne govorim ono što svi to već vide i znaju, naravno, socijalne mreže i ceo taj svet virtualne informacije u stvari jako doprinosi tome. Taj algoritam koji se pruža ljudima je uvek, kako da kažem, sve više i više informacija o onome što već znaju i što ih interesuje. Znači, i onda se praktično taj krug zatvara. Ljudi se ne čuju danas, to je tačno. I kao što vidiš na svim događajima koje se dešavaju, na svim izborima, u svim sličnim situacijama u kojih ima mnogo danas u svetu, uvek je raspolućeno na pola pola. To je ono što nije bilo tako. Kad pogledaš Brexit danas, na primjer, tu je 51% ljudi glasao da Britanija isiđe iz Evrope, 49 da ostane. Kad su ulazili, bilo 80-20 da uđu. Na svim izborima, da je u Brazilu, bilo isto 51-49. Sve što se dešava je tako nekako na pola. I ceo svet je raspolućen. Ovo je rat u koji sad postoji Ukrajina. I on raspolućuje sve tačno na dve, ono prilike jednake polovine. Tako da u tom smislu, ne znam kako će to izgledati u budućnosti, bit će interesantni oni ljudi i oni koji se trude da u stvari stvari premoste. Ali nije to lako. Znaš, danas je teško govoriti ono što drugi ljudi ne vole da čuju, zato što su nekako istine postale ono po čemu se prepoznaješ. Znaš, moja istina i tvoja istina moraju da se uklope da bi mi mogli da razgovaramo. I to je naravno opasna stvar. Aha. Dobro, sad živimo u vreme postistine gde je sve istina i govorimo, i opet je to neki značaj našeg posla gde je istina jedno, percepcija je nekada daleko bitnija od istine, kako se nešto percipira i tako da naša profesija dolazi do nekog značaja. Da. Pa, znaš kako ti kažem, mislim, evo ti to znaš, celog života si se u stvari trudio da predstaviš stvari o kojima si radio nešto, ok, to su bile neke stvari, neki brendovi, neki servis i tako dalje, ali ti si stvarno uvek se trudio da pronađeš neku istinitu stvar tu koja njih čini specifičnim, odnosno nešto drugo, i bio si nekako iskren u tome da to hoćeš da pronađeš i da to predstaviš, je tako? Međutim, sad često vidiš u stvari situacije da ljudi zapravo ni od čega prave neku istinu koja zapravo nije istina. I na tome nastaju ove sve teorije zavere koje postaju u stvari suštinski teritorija kojom se ljudi najlakše kreću i kojih nije bilo ranije, kao što znaš, mislim, ranije nije postojala mogućnost da postoji toliko onako moćan stav o tome da nešto što ne deluje realno postane odjedanput realitet za mnoge ljude. To vidiš na svakom koraku, tako, od ove podele kada je u pitanju vakcinacija do podele kada je u pitanju popis ovde sada. Ja sam pisivao celog života, nisam nikad mislio, kao ni svi drugi, da iza toga postoji neka zavera. A sad je to vrlo, je tako, prisutna stvar. Kako smo postali tako nesigurni zapravo u svet? Znaš, to je postao ranije, 50, 60, 70 godina, kad smo ti i ja bili mladi, tada je postojano društvo koje je bilo, ne samo u našoj zemlji, nego u svim drugim zemljama, u kojoj nije bilo vere u to da budućnost neće biti bolja. Budućnost izgleda da će biti bolja. Nismo nikad čuli za klimatske promjene, nismo verovali da će biti nuklearni rat, nismo znali znaš, nije bilo epidemija. Uopšte, život je izgledao mnogo stabilnije u nekom društvu koje je bilo, kako da kažem, socijalne razlike su bile manje. Bio si ušuškan u jednu ideju da zapravo svet, kao što je bio u onom filmu Kusturica, nam svaki dan sve više napreduje ka nečemu boljem uz neke manje promjene. Sad, naravno, svi živimo u svetu koji izgleda će svaki dan biti sve gori, a u isto vreme u njemu treba da mi napravimo nešto što je sve bolje i bolje. I sad tu
kako da kažem, to je ozbiljan izazov za mnogo ljudi i onda imam utisak kao da će se, a pritom je religija prestala da postoji manje više, i imam sve više osjećaj da će iz tih teorije zavere i iz tih stvari da niknu neke nove religije. Imam nekako osjećaj da smo pred nastankom nekih novih onako religijskih pokreta kao i u srednjem veku, znaš što su bili oni razni one grupe ljudi koji su se ili bičavali ili su išli na, u pravcu Jerusalima, krstaški ratovi i tako dalje. Znači, prosto mislim da će doći do toga da će ljudi početi uskoro međusobno da pronalaze neke, da se grupišu u stvari oko nekih teorija zavere koje će postati kao neke nove religije, znaš. I to je ovako jedna interesantna stvar u društvu budućnosti. Dobro, tu imam, da te utešim, imam na dve vesti, dobru i lošu vest. Ajde, prvo lošu. Loša vest je to da stvarno ide u tom jednom teško prepoznatljivom delu, i to je pitanje kako će, šta će biti, šta će spojiti ljude. Ja verujem da će emocija, recimo, ali nećemo sada da idemo u te detalje. To je loša vest. A dobra vest da, s obzirom na naše godine, to nećemo doživeti, tako da sve je relativno, moj Albert. Dobro, da, to je tačno. To je A tačno. Da se vratimo na jednu... Mislim, ili nije tačno, ne znam, vidjet ćemo. Pazi, uvijek postoji mogućnost nekih velikih prodora u medicini u sledećih... Ili ubrzavanja promjena u svetu. Yes, pa nešto će pobediti, ali bojim se da će ove promjene u svetu da pobede. Ali tu je sad isto jedno pitanje, jedno od mogućih stvari što spaja ljude. Mi smo govorili o tome da stavovi razlikuju ljude i teraju ih na isključivost, na opredeljenje i mržnju prema drugima, i sve to potpomognuto algoritmima koji ti serviraju tačno koga voliš, tačno članke koje voliš i tako dalje. Teško naći drugo mišljenje. Muzika je strahovito važna stvar koja spaja ljude i briše te neke granice, briše te neke razlike između tih različitih grupa ljudi koji se, recimo, međusobno mrze zbog političkih stavova, ali se nađu na nekoj muzici. Ti si bio strahovito važan deo nastajanja neke naše istorije preko grupe Idoli. I to je, recimo, moguće da je to jedan od pravaca. Idoli su stvarno bili u vreme kad su se pojavili i dan danas izuzetno relevantna grupa. Da, ali ta muzika tada, tog novog talasa ili muzika uopšte iz Jugoslavije 80. godina se i danas sluša. I ona je, naravno, neka kohezivna stvar, ali danas muzika koja danas nastaje nije ista za sve ljude. Neki mladi ljudi slušaju jednu vrstu muzika koju ti nikad nisi ni čuo, tako? I izgleda potpuno drugačije, ili tako da je. Tako da su, danas je ta podela poprilična, a u ono vreme nije bilo tako. Tad su bile, to je bio, kažem, jedan svet gde su neke stvari mnogo više povezivale ljude. Ali znaš zašto? Ono što mene čudi jeste kad pogledaš te 80-te, recimo, su bile pre 40 i nešto godina, a i dan danas traju u tom, bar muzičkom ili u muzičkom smislu. To je za mene bila jedna interesantna stvar. Ne samo ovde, nego u svetu, mislim, to je interesantno. Toga da smo 70-ih godina slušali nešto iz 30. godine. Pa to znači, hoću kažem. To je apsurd. Je tako? To je, da, upravo tako. To sam baš što kažem. A šta je sa tebe sada kad se setiš na Idole, na čuveni taj paket aranžman, čitavu tu priču? Kako gledaš na to? Kao nešto što je stvarno se bilo, ili je to onako ti u nekoj magli sećanja? Da, u izmagli ti sećanja, kako se kaže, da. Bez puća. Pa, da, pa znaš šta, mislim, vidi, pošto se često podsjećam na to, jer ovako ponekad razgovaram na tu temu, onda mi nije toliko u magli sećanja, mada, znaš, kad čovjek gleda svoju prošlost, onda sve više pomisli na to da se u stvari seća stvari za koje na kraju ne znaš ni da su se dogodile. Si često o njima pričao, pa se onda one reprodukuju same sebe. A da li to baš bila istina, više se ne sećaš tačno. Ali mislim da, znaš, iz ove perspektive gledano, zanimljivo je, bar meni je bilo interesantno da posmatraš život, bar ja tako vidim svoj, da, gde smo mi vrlo mladi postali prilično poznati. Znaš, to je interesantan fenomen kad imaš 21-22 godine i svi te prepoznaju. I to je za mene bilo, a dobro, a opet nisi tolika neka zvezda da sad baš svi idu za tom i da te... Dobro, naš, bili ste velike zvezde. Jeste, ali ne naš velika zvezda, bio, mislim, Zdravko Čolić, neko tako ko ne mogu da uđe nigde, da ga svi ne kupio kod njega. Mi smo ipak bili zvezda tako što te svako prepoznaje, a u to vreme manjak medija, to je malo je bilo malo medija, ali su bili vrlo... Vrlo su daleko dopirali, znaš, jedna novina se proda u 500.000 primjeraka, jednu televizijsku emisiju vide svi. I onda si relativno lako mogao da postaneš poznat. Mislim, našu ovu emisiju će vidjeti mnogi na YouTube-u,
ali će ih videti manje na televiziji, tako mislim, realno. I ti koji vide na YouTube-u će to videti zato što su hteli da vide to, zato što idu na tvoje emisije, pa će doći tu da pogledaju šta je sad. Možda neko i zbog tebe. Tvoji zaposleni će sigurno imati kao pa ne znam, ti si vidio šta su rekli, ne znaju oni mnogo, oni znaju, mislim, stvari dosta što me viđaju, ne moram me viđaju još i na televiziji. Radni zadatak dobiti neće. Vidio si iz nekih odgovora koji si mi skrenuo pažnju da ne znaju ni koje su mi pesme, tako da još to bi me gledali ovako. Ali hoću da kažem, tako da više se ne sjećam šta je bilo pitanje, ali da nastavim u ovom smeru. Nastavim u tom smeru, ne sjećam se nija. Pa da, znaš, na nekom mjestu sam rekao jednu stvar, ne bih to opet volao da zvuči da govorim o sebi na taj neki način, ajde kažem pretenciozan, ali mislim da to što smo tad mi napravili ispao u stvari kao najbolja stvar koju smo napravili u životu. Znaš, ja sam tad mislio, kad imaš 23-24 godine, misliš ko zna šta će sve da bude. Ali u stvari na kraju to je bilo ono, the best, mislim, i ostalo do danas, što je, kad se sad svode računi, od prilike, ili ajde se neke stvari sad sumiraju, ajde, neću da budem sad, ono, da smo već, ti ja ne bih sebe da stavim u paš, ti si se penzionisao ili nisi? Jes. Ja još nisam, tako da u tom smislu ne mogu da kažem, još nisam penzioner. Krenuću da se vređamo, jel? Da, pa ne, samo pitam da. Mislim da kad se svodi sve, onda ispadne da je taj svako u nekom trenutku u svog života ima neki svoj vrh, a meni izgleda u tom trenutku bio taj vrh. To je malo depresivno da znaš da si svoj vrh doživeo sa 20 godina, to je malo depresivno. Pa ne, nije depresivno. Što je depresivno? To je za, nije depresivno, mislim, svaki život. Svako misli da će ići stalno napred, da ćemo se me... Mi smo se dosta menjali, išli smo u neke druge priče, ali ta slava je bila, kako si je ti podnosio? Pa zašto misliš da, da mi idemo slako, ide stalno napred i svaki trenutak u tom životu je, mislim, nešto novo. Zvuči, naravno, da ponavljam stvari koje su ljudi rekli milijardu puta, ali mislim, na kraju, svaki dan je bitan i to u svakom danu imaš doživlje sebe iz početka, od kako se probudiš i, mislim, a nisi morao se probudiš, ti uvek imaš situaciju da je svaki dan je lep i svaki dan je poseban i svakog dana doživiš neke stvari koje do tada nisi doživao ako gledaš na svet na taj način. Ali kad gledam svoj život u nekom objektivnom smislu, to je ono što, znaš, kad mene bude bilo na ovom svetu, verovatno će me ljudi po tome pamtiti, ako me budu, naravno, pamtili. Pamtit će me neko vreme, a posle me neće više pamtiti. To je, znaš, ljudska sudbina je takva da trajemo kratko, a i to pamćenje može za one koji su uradili najviše da traje još par generacije, pa prestane to, što je u stvari interesantno, koliko mi imamo potrebu za tim da ostavimo trag, a znamo da je taj trag u nekom, mislim, smislu milijardi godina totalno efemeran. Dragu beskroj, što bi rekao. Pa da, apsolutno. Ali vidiš kako nam potreba da to postoji. Znači, ceo naše postojanje je uvek, ako je stvaralačko nekako vezano za to, ima nešto u tome, postoji neka lepota u stvari, što, znaš, tako je jedna minijatura, jedna zrno, kako smo mi, ima potrebu da ostavi neki trag u kosmosu. Pa dobro, pesme su fantastičan trag. Pa jesu, da. Šta ću ja ostaviti u tragu, u prošlosti? Pa dobro, ti možda da znaš, svako ima neke svoje, meni su ono, kako ima pesma Branka Dedićevića, kako kaže on? Znaš, već on se oprašta od pesama kao svoje dece, znaš. Ja, na primjer, nemam decu, ti imaš decu, to je neka druga vrsta traga koju ćeš ostaviti. A reci mi, nisi mi odgovorio kako si se... Pored drugih stvari koje si postigao, naravno. Kako si se nosio sa slavom? Dobro. Dobro. Uživao si? Pa nisam, mislim, kako ti kažem, zanimljivo je kad imaš 20 godina, jer, pazi, mi smo bili neko ko je dosta govorio o stvarima. Znaš, onda si klinac koga svi nešto slušaju, šta ima on da kaže. To je, a on nema da kaže nešto mnogo pametno, ali ono što stvori, ispadne pametno. Znaš, kad gledam neke stvari koje smo radili sada, iznenađen sam kad vidim da u tome postoji neka stvarna snaga koja je, znaš, ostala i posle 40 godina. Ali slavo nije mene opterećivala slava. Ja nisam bio mnogo time pogođen. Stvarno nisam. Mislim da sam ostao, ajde ako tako mogu da kažem, prilično skroman čovjek u tom smislu. Nisam sebe doživljavao mnogo bitno u tom, na taj način, da sad nešto očekujem više ili bolje nego što imaju drugi. Niti sam nešto imao potrebu da se posebno ističem time što sam bio. Ali mi je to dalo, čak mi je negdje usporilo u životu, znaš, zato što me posle tih idola onda jedno desetak i više godine, u stvari, da nisam radio ništa, ali sam negdje lutao tražeći to šta bih mogao da, čime bih trebao se bavim dalje.
I mislim da je jedan od razloga za to bio i što sam već imao jednu određenu ključinu, hajde da kažem tako, prepoznatljivosti, poznatosti, pa sam sam sebi izgledao mi je da ne moram mnogo da tražim dalje, da je to već dovoljno. Onda sam naravno došao u 30. godini i shvatio da moram da podhitno nešto uradim i onda sam u stvari počeo se bavim ovim čime, ozbiljnije ovim čime smo se bavili celog života. Ja u stvari u životu nikada, što mi nije izgledalo tako kad sam bio svirao medicinu, ja nikad u životu nisam bio nigde zaposlen, osim kao freelancer ili posle kao direktor svoje sobstvene firme koja kad je napravljena imao dva čovjeka samo, ali tako sam bio ili slobodni umetnik ili direktor, nemam nikako drugo zanimanje. Drugim rečima, nisam nikada radio u stvari u firmi gde nisam bio sam taj koji, za koga radim, hajde tako mogu da kažem. Ne znam, pa ni ti nisi mnogo zapravo, ali jesi malo. A ja nisam nikad, znači nikad nisam imao šefa zapravo, osim sebe samog. Tako da to je jedna ovako... Dobro, kad si bio u ovoj kreativnoj grupi Soda, film kako se zvao, je li tako, sa Botom, Tuckom... Pa i to je bila naša zajednička priča, mislim. Pa dobro, tu Bota baš nije tolerisao da ne bude šef. On je bio šef, kako da kažem... Šef na šefovima. Da, on je bio šef po tome, ne znaju ljudi ko je Bota, Boris Miljković. Boris Miljković, čuveni režiser. Režiser, tačno. On je bio šef kao prosto po stavu, ali nije bio po funkciji, mislim. Nije to bio nešto drugo. Da, to je drugo. Da, ali nije, tada ja nisam tamo nije bio zaposlen, to je bio, mislim, to isto sam bio freelancer, pa kao radimo nešto, dobijem honorar, pa radna zajednica. Pa da. Ljudi pitaju... Kad sam radio za tvoju firmu kao freelancer 90. godina, onda ste me plaćali u onim apoenima za večer u klubu književnika. Da, pa dosta si jeo tamo. Pa, kad niste tako, ako se sjećaš sakar je plaćao tako, nemamo drugo, evo imamo ovo samo. Dobro, to je bila doba hiperinflacije, plata, stara dobra vremena. Neki smatraju da si ti bio zadužen u idolima za humor, neozbiljnost, na neki način da se to u pozitivnom smislu... Ko to smatra? Od ispitanika. Koja je tvoja doprinos idolima? Pa ja mislim baš suprotno, ja mislim da sam ja bio zadužen tamo za ozbiljne stvari. Iako si u spotovima dosta imao taj... Pa imao sam taj vesel karakter, da kažem karakter. U nastupu, mislim, što da ne, ali to je bio jedna vrsta, znaš, kako da kažem, veselosti iza koje stoji neka ozbiljna priča, ako tako mogu da kažem. Jer idoli su tamo... veoma ozbiljna priča. Pa, znaš kako, ja sam tamo pisao baš neke ozbiljne tekstove, imam osjećaj. I onda, a naravno bio, znaš kako ti kažem, mi smo u toj grupi bili ljudi koji smo imali te dve stvarno, znaš ono kao one maske grčkih ili japanske maske, ono pozorište, one koje su i se mogu lako se pretvore iz smeha u plač. Mislim da smo mi bili to, znaš, grupa ozbiljno-neozbiljnih ili neozbiljno-ozbiljnih. Mislim i da je to ono što je bilo, nekako nismo volili da budemo dosledni, volili smo da budemo kao što mesec menja mene, mi smo volili da se menjamo. Tako da ja sam bio, jeste, i neozbiljan, a mislim da je to bila, ja mislim, i, kako da kažem, lepota tog posla, biti neozbiljan u isto vreme i stvarati, davati neke ozbiljne poruke. Možda kroz neki, na neki neozbiljan način. To je, ja mislim, najbolji način da se nešto dobro primi, čuje. A na koju si pesmu idola najponosniji? Pa evo, sad je 40 godina ove naše ploče odbrane i posljednji dan i na celu tu ploču sam bilo ponosan, a i na neke druge pesme volim. Dobro, znaš koju pesmu volim koja nije idola, ali volim je zato što je na jednu moju pesmu iz filma Davite pred Davitelj, onako sećaš Baby, zatvori oči sad, sledi poljubac, to mi je recimo pesma koja je mi je baš draga. A ne postoji, nije nigde snimljena. Ona je snimljena samo u filmu, ne postoji drugi snimak osim snimak iz filma. A reci mi, kako si dobio ulogu u tom filmu? Pa na castingu prijavio sam se kao još... Pa nije, dobio sam je zato što sam Tacu i Doli prestali da postoje, a onda Šijan i Pajkić koji je bio scenarista su baš to nekako mislili da treba da igram ja. Izgledao sam im dobro za tu ulogu i tako, mislim, bili su me, naciljali su me. Ja prvo nisam hteo to da glumim, nešto mi to izgledao da će biti naporno i da... I nije mi se dopao da se zovem Spiridon Kopica, ali su onda jednom trenutku me neko ime. Zvao, jeste, zvao me Nebojša Vasilić, koji je tad bio neki tu organizator zvani Cigla na tom filmu,
I rekao mi da su, da bolje se odlučim istog dana, jer su razgovarali sa Jasenkom Hourom, koji je bio u prvom kazalištu da on igra tu ulogu, i onda sam ja prelomio da ipak prihvatim. Eto, to što nije bila istina, naravno. Znači, radili su na svoj suvet. Cigla te je dobro poznao. Radili su ne na suveti, radili su samo da ja sam uvek po... Ja sam rođen u znaku vage. Ne znam da to ti veruješ u horoskop ili ne, ali kod mene se to desilo da sam posle postao drugačiji. A u to vreme sam stvarno dosta bio sklon da... teško je bilo da se odlučim. Pa to, to i da, bio... danas ti je isto misliš, da, da, vrlo. Pa ti kad si me zvao misliju, ja sam rekao odmah obje ručke dolazim. Da, ali koliko puta smo se dogovarali za ručak i onda... Pa to se nije neodlučnost, to je odlaganje. To je odbijanje, je li tako? Nije, to je samo odlaganje. Sada, bio smo na ručku 100 puta, da. Možda nismo taj 101. Da, da, dobro. Tako da nisam to, nije bio, nije me znao, znao je da ću da opet pokušati da odložim to, tu odluku. Pa me on malo primorao, stavio me uz zid i ja sam onda rešio. I što sam dobro i uradio na kraju kraja. Odlično, znači kako je bilo samo to iskustvo snimanja? To se noću dosta radilo, tako? Pa da, Miro Glušica je bio direktor fotografije, to je jedan veoma onako naš poznati majstor, ajde da kažem, fotografije filmske. I čovjek veoma koji je temeljan. Temeljan i koji je jako dugo pripremao svaki kadar i to se snimao se nekako... U to vreme, znaš, se snimao na filmskoj traci i nije bilo mnogo, tako da je morao sve da bude jako dobro pripremljeno i onda u filmu se generalno mnogo čeka. Mislim, snimanje filma je ogromno čekanje, mislim, na sve se čeka. Mislim, suštinski se malo toga dešava, osim što se čeka. I onda zato svi glumci postanu majstori u pripričavanju naših raznih anegdota i tako dalje. Se to, prosto to čekanje je ispunjeno nekim zanimljivim pričama. A onda snimalo se, boga mi, sigurno 2 meseca u glavnu noću, tako da je bilo dosta, dosta naporno, ali je tu uvek Taško Načić koji je glumio u tom filmu, naravno, glavnu ulogu, njegova porodica je bila vrlo, nekovi su bili jedna vrlo lepa i vezana porodica, oni su stalno donosili na snimanje neku klopu, tako da smo uvek imali nešto da se tu malo mrcne usput dok se čeka. Tako, lepo je bilo, ne mogu kažem. A ti mirisalo da će to biti takav evergreen? Znaš šta, nije, zato što je to, tad je to nastao, taj film posle dva Šijanova jako poznata filma. Jedan je bio, naravno, prvo Ko to tamo peva, a drugi su bili Maratonci, onda je to, ovaj bio treći, ova dva su već bili toliko poznati da ovaj treći imao malo manju slavu tada od njih. I mislim da se kasnije se više nekako pročuo. A znaš kako je, u to vreme si imao televiziju, emitovao se nije jedan put, nego samo bioskop, i to je bilo vreme, ako nisi video to u bioskopu, tada nisi ni video. A pošto posle su krenuli toliki televizijski kanali, onda je postao, znaš, opšte mesto. Makar jedan put nedeljno se negde emituje, tako da... Sad se više vidi. A kako si ti doživao raspad Idola? Lako. Lako? Da. Bio sam, obradovao sam se. Pa znaš što smo počeli da se svađamo, znaš, i onda je to Imali smo ideološku razliku kako treba da nastupimo dalje, šta treba da radimo. Znaš, bili smo dosta, tu je jedna bila grupa ljudi koji su imali svi dosta jake svoje neke, ajde reći da kažem, možda pretencijno zvuči stvaralačke mozgove, ali su svakako imali neke ideje šta bi radili sa sobom i onda poslije jednostavno nema su prestali da se poklapamo i to je već postalo onda komplikovano. Tako da nam je svima prijavao da se to završi. To je bilo u proleće 84. Ja sam sledio ono što sad ti radiš, otišao sam u redakciju Bazara i tamo sam dogovorio da idem na Pulski festival kao njihov dopisnik gdje pravim intervjuje sa glumicama. Tako da sam I jesi napravio koji intervju? Napravio sam 7-8 komada u Bazaru, to je od Dene Begović do Mire Furlan i tako dalje, u to dobro. I ostavio si taj posao? Pa to je bilo jedno leto samo, znaš. Trajalo jedno leto, ostavio sam, da. Mada sam posle imao nešto slično ovome što ti radiš, imao sam na zajedno sa Krletom na B92 na radiju jednu emisiju koja je bila u negde 92. 93. na talk show koji se zvao Među nama nema tajni, gde smo dovodili ljude koje znamo, samo prijatelje i onda poznate i nepoznate. Bili su razni ljudi od naših školskih drugova do Zorana Đinjića i nekih drugih ljudi i onda smo tu tako razgovarali od negde 11 uveče do 3 sata ujutru, recimo. Zanimljiva emisija. Baš onako noćni talk show gde je bilo trebalo da bude dosta priče i dosta muzike. Na kraju je bilo malo priče, mnogo priče i vrlo malo muzike. A ste se vi lepo provodili? Jeste, lepo. Radio je odlično.
To je podcast pre podcasta. Da, tako je, baš podcast. Tači. A nakon toga te mediji više nisu zanimali u smislu da se pojavljaš u medijima. To je ona pesma, retko te viđam u medijima. Pa znaš kako, pojavljivao sam se ja u medijima posle, nego ja mislim da ljudi, znaš, danas, u današnje vreme postoji naravno ta potreba ljudi da, mislim, mnogo ljudi se danas pojavljaju u medijima, znaš, i onda nekako imam osjećaj, evo recimo ti si me zvao danas, da, odnosno ne danas, nego kad si me već zvao, da ovde dođemo i sad tvoja emisija je emisija u kojoj čovek, ne znam da li imam šta da kažem, ali imam šta da čujem od tebe, da ćeš da me pitaš, znaš, i onda to je razgovor o životu i tako dalje. A znaš, ljudi danas nastupaju i kad nemaju šta da kažu, mislim, nema razloga da slušaš toliku količinu nepotrebnih stvari, znaš. Ja sad ne znam da baš ja o svemu šta da kažem da bi bio stalno u medijima. Ne znam što bih ja bio tamo. Mislim da je dobro biti u medijima kad si nešto uradio, imaš nešto da prokomentarišeš, nešto te, nešto značajno se desilo što zahteva tvoje mišljenje, ili si ti napravio nešto što je bitno da drugi ljudi čuju. Izvan toga mislim da znaš, biti u medijima je nepotrebno. A pogotovo što danas, na kraju krajeva, možda budeš u medijima na YouTube-u pre svega i da ne moraš da budeš, imaš telefon, snimiš se, pojaviš se, ako imaš šta da kažeš, gledat će te 10 miliona ljudi. Tako da je to verovatno jedno postao najdemokratskija stvar ako te, ako ljude zanima to što ti imaš da kažeš. Sad je svaki čovjek postao medij. Pa, mislim, sad je svaki čovjek ima više nego ikada ranije priliku da se čuje to što on misli. Znaš, to je sasvim sigurno. A reci mi, tebe... Ali mnogo ljudi suštinski... Nema. Ne da nema, nego, mislim, znaš, nema toliko novih ideja koje treba da se čuju, ali ljudi, to je, vraćamo se ono što si rekao, prvo, pošto su ljudi sad danas povezani jednom istinom u grupama, onda imaju potrebu da čuju druge ljude koji govore tu istinu ponovo. Da. I nisu otvoreni za druga mišljenja. Pa da, to je nažalost, problem. Da. Deo tvoje ličnosti je sigurno obeležio tvoj život bavljanje politikom. Da. Ti si bio homo politikus od malena ili u tinejdžerskim likacijama. Kad si ušao da... mada i neke stvari što ste kao idoli radili imaju dosta značajne političke konotacije ili težinu ili pravce neke. Pa dobro, vidi, mislim, pre svega danas živjeti u Srbiji ili Jugoslaviji, a ne biti negde vezan, imati neke veze s politikom je dosta teško. Jer prvo, mi smo društvo koje je politizovano, mi volimo o tome da pričamo, a drugo, i objektivno govoreći, kod nas se puno toga i događa. Znaš, naše živote, evo, tvoj i moj, na primjer, govorim, pošto smo, dobro, ti si malo stariji, ali mislim, smo ipak, ipak na neki način ista generacija. Toliko toga se desilo, evo, mislim, toliko ih promjena se desilo, toliko država se promenilo, toliko načina, toliko nada se izjelovilo ili toliko se nekih drugih nada rodilo da teško je ne biti deo toga, znaš, možeš da budeš, pogotovo u nekim situacijama kada je izgledalo da će se stvari neke brže desiti, ajde tako da kažem. Tako da, da, idoli su naš nastali posle Titove smrti i ceo to vreme od 80. do 90. je bilo vreme kad si očekivao neke dramatično optimistične promene. To se, nažalost, završilo kako se završilo raspadom te države, ratovima 90-ih, sankcijama i svim tim stvarima. Onda smo i u to vreme, znači, su se neke stvari dešavale. Ja sam se bavio dosta, od samog početka sam bio u Demokratskoj stranci, bavio sam se dosta njihovim nekim suštinskih kampanjama izbornim od prve koja je bila 90. godine preko one 93. preko koje je Zoran Đinđić postao predsednik te stranke do sve do i u 2000. to i u to doba i onda posle toga su se desile te opet promjene velike 5. oktobra kad su opet neke druge stvari izgledale da su definitivno prelomile tako da sam se i posle toga bavio kroz Demokratsku stranku, onda sam radio kampanje za Borisa Tadića i 2004. koje je postao predsednik i 2008. gde je ponovo postao predsednik i 2012. gde nije ponovo postao predsednik, tako da posle toga se više nisam bavio. Zašto? Tim stvarima. Pa mislim, zato što ja nisam se bavio time u okviru toga da mi to bude profesija, nego u okviru toga da to bude neki izraz onoga što ja smatram da je bitno da se događa. I sad, pošto se onda desila neka promjena u zemlji koja je otišla u nekom pravcu koji nije bio onaj za koji sam ja
ajde kažem, se borio, onda više osetio sam da sam uradio ono što sam mogao i da sad nema više potrebe da ja budem u tome. Tvoj saborac i kolega iz Idola, Nebojša Krstić, i dalje je u politici i dalje se bori. Da, pa nije on u politici, on je, koliko vidim, čovjek koji na medijima, u medijima ispoljava svoje, govori o svojim stavovima, da. Ti si začutao nakon 2012. godine? Pa nisam začutao, kod tebe upravo razgovaram. Ne, govorim po pitanju angažovanja u politici. Da, ja sam pomislio da je, da svako ima neki svoj, neko svoje vreme koje mu je dato, u kome može da nešto proba da uradi. I ja sam u neko svoje vreme, u tih nekih 8 ili 10 godina kojim sam bio, ja nisam bio u politici kao profesionalni političar, nego sam bio neko ko je kroz stranku ili kroz to što radio. Bio član predsjedništva ili glavnog odbora? Jesam jedno vreme, da. I glavnog odbora, da. Ali posle toga sam smatrao da prosto cela ta generacija je imala taj svoj trenutak kad treba nešto da uradi i može i da sad treba neki drugi ljudi da dođu. To je bio nekako nešto što sam ja verovao, ajde da kažem, kao stava. Negde i u mom privatnom životu, znaš, ja sam se uvek bavio nekim stvarima, tako da sam pomislio da je, da je do, to, to od mene, da sad ću da se bavim nekim drugim stvarima. Nebojša je, mislim, ostao čovjek u tome, u, na taj način što dosta govori o tome, na jedan način koji kod nekih ljudi izaziva simpatija, kod nekih ne, ali to je sad njegov izbor. A reci mi, to što je promenio skroz uverenja pre i posle, je li to napredak kod njega ili je to oportunizam? Ja mislim da je to kod njega nije ni napredak, ni oportunizam, nego mislim da on, zapravo čovjek ima potrebu da kaže ono što misli i to što to izaziva tako često snažne reakcije, verovatno govori o tome da su njegova mišljenja radikalna, ali mislim da ja sam svakako neko ko ih ne bi tumačio na taj način da bih vrednovao po tome iz čega nastaju. Samo bih vrednovao po tome šta zapravo kažu, ako tako mogu da kažem. A reci mi, znači ti nikad nisi imao ambiciju da imaš neku političku funkciju, je li tako? Pa imao sam je, kroz ovo što pa sam da, ti rekao. Pa da, recimo neku drugu van stranke, da se baviš politikom više nego što si se bavio, profesionalno? Ne. Ne. A šta je po tebi treba da ima neko koji hoće profesionalno da se bavi politikom? Nažalost, kod nas je uglavnom dosta negativna selekcija. Pa mislim da treba da ima vrlo, kako da kažem, mora da bude vrlo siguran da je izabrao taj put. Jer to nije jednostavan put, mislim. To je put u kojem se čovjek suočava sa mnogo, ako tako mogu kažem, problema u tom smislu što treba da bude, da ima, mislim, biti pod jednim kritičkim okom javnosti koja je danas svuda, naravno i kod nas i svuda, mnogo kritičnije nego što ikad bila, pa čak i preko mere, ja mislim, koja je normalna, tako da ti u stvari treba da svakog dana proveriš da li si dovoljno lajkovan, ako tako mogu da kažem, da bi bio u tome, zahteva da si prilično rešio da odustaneš od neke svoje privatne, privatnog dela svog života, da budeš prilično narcisoidan, s druge strane, da bi u tome mogu da pronađeš neku vrstu zadovoljstva i na kraju krajeva da postaneš uvijek zavistan od toga da tvoj život više nije samo tvoj, nego je deo nekog, nekoj opšte procene. Ja sam, ako tako mogu kažem, onako ekstrovertan, u nekom smislu sam introvertan, u nekom drugom, i ne bi mi prijelo suštinski da nemam... Baviti se politikom, rekao bih da, nažalost, to moram kažem nažalost, pošto baviti se politikom bi trebao i jeste jedna vrlo plemenita zapravo delatnost, tako je svedena na ono što bi trebalo da bude. Znači, mogućnost da svojim radom nešto doprineseš nešto što je boljitak društva, je u isto vreme delatnost u kome gubiš pravo na slobodu sopstveno. Znači, to je nešto što bi meni bilo, što je meni bilo uvek razlog zašto se time ne bi bavio. Ja sam ovo da budem deo nekog pokreta, nisam se od toga krio, niti sam ništa radio iz neke pozadine. Bio sam sasvim pristojan i vidljiv, ali prosto nisam hteo da izgubim tu slobodu koju ti daje i lični život koji ti daje to da nisi u tome na način koji zahteva neku funkciju ili nešto drugo. Sad, to možeš da kažeš da je možda bih sebe mogao iz današnje perspektive da kažem da sam tu i pogrešio, možda je trebao da nešto radim što je drugačije, ali čini mi se da u mom životu nekako uvek je ideja
da budeš slobodan bila naj, nekako najveća vodilja. Dobro, to si uspevao. Gledamo da završimo taj deo sa politikom. Nekako ja imam utisak kao da je sada bavljenje politikom postao interes, a ne neka ideološka uverenost i da je to apsolutno postalo dominantno, da ne postoje neke ideološke čvrsta uverenja koje će terati ljude da se bore za ideje, nego da je to sve surovi interes. Pa dobro, vidi, nije, politika nisu samo ideje, znaš, politika i nije samo ideologija. Politika je i upravljanje stvarima, politika je jedan projektni zadatak, neko postoje jedna država, tu državu kao i preduzeće moju neki ljudi da vode, mislim, neko se sad prijavi, poželi da ima tu ulogu i onda uđe u jedan sistem koji ga dovede od toga da upravlja s neke stvari. Nisu svi ljudi rešeni da budu političari, ali su svi rešeni da budu kritični, odnosno na politiku. I to je sad u stvari jedna zamka u kojoj se ljudi pronađu. Naravno da jako mnogo ljudi ulazi u to iz interesa, kao što i mnogi ljudi, naravno i svi ulazimo u neke svoje profesije iz interesa, koje treba nešto da nam donese. I sad, pošto društvo sve po sebi danas postaje licemernije nego što je bilo, jer postoji mnogo, kako da kažem, privida stvarnosti iza kojih stoji nešto drugo, onda u tom licemernom sagledavanju stvarnosti političari često i plate veću cenu nego što bi trebalo. Znaš, jer ima mnogo ljudi koji su uđu u to iz razloga što zaista imaju neku dobru nameru. Ali pošto ih svi sa strane gledaju isključivo da je uvek interes taj koji je prvi, onda prosto na kraju oni ljudi koji zaista imaju samo dobru nameru i odustanu, pa onda ispadne da ostanu samo oni koji ulaze u to iz interesa. Tako da je i percepcija i tumačenje toga što znači politika došla do prinosi tome da politika u stvari bude delatnost koja se radi sad više iz interesa nego iz bilo čega drugog. Kad bi ljudi sa više poverenja i više optimizma gledaju u tome da zapravo upravljanje u jednom demokratskom društvu jeste nešto čemu svi treba da težimo, onda bi vjerojatno i cela profesija političar ne bi bila isključivo i jedino vrednovano kroz to da li imaju interes ili nemaju interes, što na kraju krajeva danas jeste. Razumeš što ću kažem? Mislim da je to u stvari jedan zatvoren krug u kome se teško pronađe izlaz. Ali sad dosta dokaza zašto to ljudi misle. Pa dobro, dosta dokaza, da. Ako posmatraš to da čovjek ima 10 stvari u životu koje uradi, a ti mu samo jednu uradi, tu jednu gde se tako iskazao, gledaš, da, onda tako ispadne. Ali znaš kako da ti kažem, ima još jedna stvar koja je u politici vrlo važna. Politika je kompromis. Znaš, ti sad dođeš, dobiješ neke izbore na nekom obećanju i kad ne možeš da ga sprovedeš u celo, ono svi kažu razočarao si me. Ovi su me najviše razočarali. Ovi bio sam, mislio sam će biti ovako, ispao onako. Mislim, po stoti put sam je ispalo sve drugačije, znaš. A u stvari u životu u kome se nađeš u politici, ti si u situaciji da svakim danom moraš da između dve neke stvari pronađeš neko kompromisno rešenje koje je vratno malo više naginje na ono što bi ti hteo i što je tvoja ideologija, ali ne može bude to u potpunosti. E sad, pošto su sva ta kompromisna rešenja uvek se proglašavaju nekom vrstom izdaje onoga što je originalna ideja, onda se toko mišljenje, kao što si ovo što ti rekao, da uvek postoje dokazi, za to postane dominantno. A ja mislim da ono u praksi kad bi pogledao stvarno stvari nije toliko dominantno, zapravo, zato što mnoge stvari se i čine, mnoge stvari nisu zapravo, nisu samo tu iz interesa, nego iz nečeg drugog. Ja govorim o kleptokratiji, ali da završimo sa tim. Ne, dobro, naravno, znači politika je, ima jako mnogo političara kleptokrata, ima jako mnogo krađe, korupcije i naša zemlja, kao što znaš, i sam je u kanđama toga, ali sad ja uvijek želim da verujem da nisu svi koji uđu to ne ulaze iz tog razloga. Ali ono što je dobra stvar svega toga da si se manuo politike i krenuo si nešto novo da stvaraš, a to je da si dosta jako ušao i ranije si isto bio u tim produkcijo, kako se to kaže, producentskim vodama, a verovatno većina ljudi zna da ti stojiš iza serije Besa koje je jedno najbolje ocenjenih serije, dosta je prodata u inostranstvu i taj format i to je jedan dosta veliki uspeh nekog našeg domaćeg proizvoda. Da, pa dobro, da, zato što smo mi jedna od tih serija koja se prvo snimila i onda smo, ali sad smo tek uradili dve sezone, naravno se ćemo sad i treću, međutim se jako mnogo toga uradilo, mislim da ta serija ostala među nekoliko koje ima onako veći broj ljudi koji je stvarno vole i onako prate i dobro je ocenjuju. I da, onda ja sam pomislio, znaš, studirao sam režiju,
I završio. Nikad se nisi bavio režijom. Pa, nisam se bavio i da... A danas je naš vreme, ovaj, je manje sad vreme režije, a više vreme produkcije, u smislu toga da ovaj, iza produkcije stoji neka ideja, u stvari, koja je, znaš, originalna i koja gde, u stvari, sad ove serije više su pitanje jedne, tako da kažem, intelektualne ili, ili u isto vreme i umetničke kreacije. Sad ti ako si kreator toga, mislim da to je jedna interesantnija stvar nego što je režija sama, iz prostog razloga što je režija, što, mnogo stvari, tehnika je danas toliko napredovala da zapravo neke stvari mogu maltene i same da se, ovaj, mogu bi i neki artificial intelligence da režira neke scene. Ti ja sad pričamo, to može da se kadire na način koji je vrlo dinamičan i da praktično ne treba čovjek da stoji iza toga. Ovaj, nadam se da sad ovaj radite naše emisije, ne misli da to, ja ne omalažam to. Kaže, laka, jedan krupnjak i jedan total i pa jeste, krupnjak. Jeste. Može i ovaj razgovor da bude interesantan kao samo jednom kadru, da se i ne raskadrira, kako ima veze, ako je zanimljiv. Ovaj, tako da, mislim da je produkcija tako je vrlo interesantna. Nažalost, mi tu imamo jednu, kako da kažem, jednu nedaću da smo sad u tom globalnom svetu stvaramo jednom malom jeziku koji govori malo ljudi i ako bi ga to proširio i na sve ove zemlje okolne gde se govori manje više isti jezik, gde se ljudi razumiju, to je još uvek malo ljudi i onda ti naši, naše ostvarenja teško mogu da iziđu iz ovog našeg prostora. Zanimljiva je stvar sa Besom što je ona uspela da se proda u nekoliko zemalja sad i u Americi kao format, znači drugim rečima da neko drugi napravi tu seriju koja se isto zove Besa, da su potpuno se dešava u drugoj zemlji s drugim glumcima, da je zapravo ista priča koja je, a ona je, mislim, kako da kažem, priča koja je dosta ljudi gledao, pa neću da ništa spoilujem kad to kažem, da je to priča o tome da li čovjek može da kako može da izbegne sudbinu ako mu ona nameni da se ni kriv ni dužan nađe u situaciju koja je smrtonosno opasna i za njega i za njegovu porodicu, a da on tome nije ni na koji način doprinao. I šta će ona da uradi? I da li će moralno onda biti, kada pređe na drugu stranu te između dobra i zla, zato da bi očuvao sebe i svoju porodicu, da li zapravo definitivno prešao u zlo ili može da se vrati na ovu drugu stranu odakle krenuo? I šta ti tu bio glavni motiv kad si ušao u tu priču? U tu konkretnu priču? Da, da, konkretno Besu. Znači, pa to me je to zanimalo. Dosta veliki zahvat bio i dosta je hrabra odluka. Pa dobro, što misliš? Mislim, nije toliko ovaj, to sad, misliš, ući u nespravljanje nečeg? Pa tako nešto novo, s obzirom da nisi ovaj, ranije se bavio mnogo time. Drugo, to je bila... Pa dobro, ovo sve ovo što radimo, da, je negde... Srbi, smo... Albanci. To sam sam imao vasnije, a to je bilo interesantno. Radio sam i ranije sa Bijelom onu seriju Rode, koja isto bila dosta, ovaj, dosta poznata i popularna, jel? I neke druge stvari. A ovde je sa Besom to bilo interesantno sa Albancima i Srbima napraviti seriju gde ta politička pozadina cele priče uopšte ne postoji. Znači, postoji samo priča o ljudima koji su neki Srbi, neki Albanci. Zbog toga ta serija je bila podjednako uspešno i ovde, i na primjer i u, ne znam, Hrvatskoj, u Bosni i na Kosovu, na primjer. Tamo se to emitovalo i niko to nije video drugačije kao što jeste situaciju koji su neki ljudi to što jesu, bez obzira na li su ovaj, Srbi ili Albanci. I mislim da to je me učinilo, pravda kažem, vrlo zadovoljno jer sam očekivao na početku da to bi mogao bude problem. Međutim, ispostavilo se da nije bio problem, ni najmanje, apsolutno ne. Bez obzira na stavove koji neki od tih ljudi koji tu glume imaju u stvarima, to su u toj seriji ne primećuju. I mislim da je to jedan veliki, vrlo pozitivna stvar o tome. Znači da ipak ljudi mogu da normalno komuniciraju, ne samo da komuniciraju, nego mogu da rade zajedno, bez obzira na to što pripadaju različitim društvima, narodima koji nisu u najboljim odnosima. Jedan ispitanik je na pitanje šta ti prvo padne na pamet kad čuješ ime Srđan Šaper, odgovorio uspešan u svemu što je radio. Je li moguće da si u svemu bio uspešan? Ili ima nešto gde si doživao neki neuspeh? Jer neuspeh je sastavni deo života i bez neuspeha nema. Povidi, u onome što sam radio u ovom, imam znači, kompaniju koju, kao što ti znaš, mislim, postoji 25 godina, koja je bila često vrlo uspešna, često i ekstremno neuspešna. Mislim, znači imao sam puno uspona i padova, krenuo sam u razno razne projekte pravljanja nekih stvari poslovnih izvan ovog osnovnog koji se radio, koji su svi završili
kao na primjer, kao što sam ja restoran napravio. Pa da, mislim, by the way, za taj restoran si me zvao da budemo zajedno. Jeste, ja sam to si me ostavio na cedilu. Pa sljedećeg dana sam ti javio da ipak to nije za mene. Pametna odluka. Jeste, da. Ali ima drugih stvari koje sam radio. Pravio sam neke kompanije koje se, ne znam, bave nekim softverima, bave se nekim drugim stvarima koje nisu ono što je moja osnovna djelatnost i to je sve brzo propalo. Tako da mislim da čovjek kad hoće svašta da radi, često se pogubi u tome. Ali pazi, ljudi koji su radili, mislim, bez 10 promašaja i 2 uspeha ne postoji niko. Tako da obično ljudi samo vide to što je uspelo, a to što nije uspelo ne vide, mislim, jednostavno govoreći. Ne mogu setiti šta je svega bilo, ali bilo je mnogo toga. Imao sam 3-4 tu neke firme u našoj delatnosti koje se bavaju nekim digitalnim marketingom, koje se bavile, nemam pojma, eventima, koje nisu uspele, tako, prosto sam ih... Ali to je okej, okay. To nije ništa, mislim, to čovjek proba, pa mu ne ide i onda uzme da radi nešto drugo. Ako to shvati kao igru, kao sastavni deo igre i pobjeda i porazi sve pa, te stvari, dosta to ljudi shvata isključivo biti ili ne biti i onda teško prima neuspjeha. Pa zato ti ja kažem da je meni je to u životu, ja mislim na kraju krajeva, puno značilo to što se to sa idolima desilo brzo i rano. Znači, kada je prošlo, onda sam nekako bio već, imao sam osjećaj da svoj deo uspeha sam već ostvario i odradio. Tako da sam mogao mnogo lakše da prihvatim da neke stvari mi posle ne idu od ruke, a bilo ih je koliko god hoćeš kasnije. Mislim, one nisu mnogo poznate. Snimao sam neke ploče koje nisu posebno nešto naročito prošle, mada ima i lepih pesama na njima. Recimo, snimao sam počeo Nedelje na duhove sa onom pesmom Ako se sećaš, čekaj me. I tako neke razne stvari, mislim. I koje su neke od njih, znaš, ali nije to bio neka veliki uspjeh, bio onako, mislim. Uspehčić, ja sam mislio će biti senzacionalno dobro ili i tako, mislim, ima dosta stvari, ne mogu sve da nabrojim sad, glupo je, kad ih je već taj ko je to napisao nije primetio, nema potrebe da ih ja apostrofiram, ali i naravno u privatnom životu sam imao more neuspeha, mislim, raznih, znaš, tako da, ali nisam ni za jedno od njih, moram da kažem, znaš šta, ima jedna druga stvar tu koja je bitna, čovjek mora da bude uvek na neki način svestan i sreće koju ima, znaš, u životu. I ne sme da bude neskroman pa da pomisli da to što je neke stvari uradio, uradio samo zato što je on to zaslužio ili na neki način on za to bio odgovoran. Ja moram da kažem i nadam se da neću da ureknem kad to kažem da sam u životu često u situacijama i mnogo sreće, znaš, to je isto važno. Ali važna je ona poslovica da audaces, kako veš, fortuna juva, da sreća prati hrabri. Znači, rečimo da moraš u životu. To mi se često dešavao da vidim da kad oklevam da nešto uradim, da se nešto i ne desi. A kad nekako skupiš hrabrost i kreneš u nešto, onda ti se malo ceo kosmos, imam utisak, nekada je malo nagne na tvoju stranu pa ti pomogne da tu stvari završiš. Kad si reši, onda obično sledećeg dana sretneš nekog ko ti odjedanput kaže neku dobru ideju ili ti otvori neka vrata i stvari počnu se dešavaju. Tako da mislim da je... Uz tu dozu sreće, mislim da u životu čovjek uvijek treba da, da kaže sebi da tamo gde je opasnost, tamo uvijek nastaje nešto što je spasonost. I da uvijek može da, da iz nekog problema napravi u stvari pobedu, ako je u stanju da, da nekako hrabro kaže, nema veze, idem dalje i uspjeću. Mislim da često, da zapravo moj možda najveći saznanje s ovim godinama je da ponekad treba da se pustiš i da vidiš gde će život da ti donese. Da mi svi imamo potrebu suviše mnogo da kontrolišemo i stvari i svoje živote i da prosto ne daš svemiru prostor da ti ponudi neko novo rešenje. Znaš, tako da držiš se neke stvari i kao što si rekao, shvataš tragično ako u njima ne uspeš, a mislim da je mnogo lakše ih pustiti, pa onda se vidjeti šta je iza ćoška za tebe spremljeno. To često može bude nešto mnogo bolje nego ono što si mislio da je do tada bilo najbolje. Jel sada u ovim godinama se hrabrije puštaš u te stvari nego što je bilo ranije ili ne? Da, sigurno. Da. Pa mislim da, s obzirom na, na to da delimo neke iskustva, mislim da u ovim godinama sa mnogo više pouzdanja možeš da mnogo manje stvari te zapravo dotiče u smislu mnogo manje ti je bitno šta drugi ljudi misle o tome nego što ti je bilo bitno kad si bio mlađi. To je ta isto jedna nesrazmjena stvari koju kad si s godinama dobiješ jednu ležernost da možeš da kažeš briga me šta neko misli o tome, ja ću to da uradim. A kad si mlađi imaš potrebu da sve što uradiš bude na neki način prihvatljivo i za druge.
A razmišljaš o toj nekoj filozofskoj kategoriji, šta je sreća sada? Jedno je sreća kad smo imali 20, 30, 40 godina, šta je sad u ovom trenutku? Kao neka filozofska kategorija, šta je za tebe sreća? Pa vidi, ja bih ti rekao ono što će ti reći svaki, ja mislim, čovjek, muškarac tvoj i mojih godina. A to je da se nikad bolje ne osjeća nego sada. I da je u stvari jedina... A zašto je to tako? Pa je tako... A da se pomerimo. Pa ne, znam, ali to je tako... U stvari, jedino što ti kvari to raspoloženje, što znaš da to neće biti tako još mnogo dugo, nego da posle se, će neke stvari da se... Ako bi moglo ovako da traje, ti bi rekao ovo idealno. Mislim, nekako sam pametniji nego što sam bio kao mlad, a u isto vreme imam i dovoljnu mogućnost da još imam elana da završavam razne stvari koje, koje bih želao. Tako da, po meni... Kao, na primjer, šta bih želao? Sljedećih pet godina, ili imaš nešto? Pa šta, napravio sam jedan ozbiljan u decembru 2019. godine. Imao se sam malo putovao u životu, odnosno da sam dosta putovao stvarno na ista mesta. Drugim rečem, da nisam video neke stvari koje bih želao da vidim. I mislio sam da sad putovati tek tako kao turista nije naročito zanimljiva stvar. Onda sam ja uvijek razmišljao da je dobro da pokrenem neke stvari, da imam neku ambiciju da odem na neke razne mesta. I u 2019. sam u decembru napravio stvarno odličan plan šta bi sve na različitim mestima u sledećih, na primjer, tri godine. I onda posle toga, mesec i po dana kasnije, došla korona i otišao sam umjesto toga u izolaciju. Znači, hoću kažem, teško je praviti neke velike planove za... Ne mislim za... konkretne, ali neku viziju šta ćeš, recimo, jer menjaju nam se prioriteti, zadovoljstva i to. Znači, pored zdravlja kao osnovnog imperativa u našim godinama, gde se vidiš za jedno pet godina? Čimi ćeš se baviti? Ćeš biti aktivan? Da, sigurno, ali vidi, aktivan moraš da budeš i to, pošto sam ja takav čovjek bio uvek, ta aktivnost mora da bude aktivnost vezana i za druge ljude. Ne može da bude aktivnost samo neka vezana za mene lično. Znači, drugim rečima, vidim se u nekim stvarima koje podrazumevaju neko pokretanje nekih stvari, ne znam tačno sve kakvih. Ali vidim se takođe, rešio sam se vratiti malo onom vremenu iz vremena Idola i rešio sam da izdam neku poeziju koju sam pisao svih ovih 40 godina od tada. Napisao sam puno toga i onda nedavno sam čitao neki prikaz ove ploče gde sam napisao nekoliko pesama odbrane i taj iz pera, taj prikaz je bio iz pera Miljenka Jergovića, koji je ipak čovjek za koga neko bi mogao pomisliti da će dobiti možda i Nobelovu nagradu. I on me tamo nekako cenio kao jednog dobro pesnika, znaš, i on sam pomislio, vidiš, to, pošto nisam dobio te ocene ranije, ako me tako jedan uspešan pisac tako ocenjuje, onda što ja ne bih malo i to što sam do sada uradio podelio sa čovječanstvom. Tako da sam rešio da izdam neke svoje pesme koje sam pisao ovih 40 godina, tako da možda postanem pesnik na kraju po zanimanju. Pa vidi, Bob Dylan je dobio... Pa dobro, on je i sve vreme tačno, ali on je objavljivao stvari, znaš, on je pisao, on je izdavao albume i tako da. I drugo, imam jednu ambiciju da se vratim i muzici sa Giletom Gojkovićem iz električnog orgazma, planiram da napravim u ploču, pa ćemo vidjeti kako će to da izgleda isto. Kako ćete izdati, kao ploča, kao kaseta? Pa, kako se kaže to danas? Projekat. Projekat, da. Pa izdaćemo je kao ploču, pošto se ploče vraćaju, kao što znaš. Mislim, sad nama nije verovatno toliko bitan tiraž i tako dalje. Izdaćemo je, jel, i na nekom, pojavit će se i na YouTube-u, tako da svi će moći to videti i na streamingu, ali izdaćemo je kao ploču. Nadam se. Nismo još ništa napravili, samo imamo ideju. Jedan od projekata. Da, nije jedan, to mi je bitan projekat. A nećeš se baviti više politikom? To si me pitao već, nisam imao to. Još jedan put da pitam. Da uveriš se da se to izjavio. Da nisi više opasnost. Ili ne mogu nikada to kažem, nikad ne reci nikada, ali mislim, nemam u sebi taj drive za time koji bi me... Produkcijom će se baviti dalje? Pa to bih volao, ali da ti kažem, volao bih na način, ako je moguće, tako što bih radio neke stvari koje mislim da su bitne. Dobre. Ne bih se bavio time kao poslom u kome... Mnogo toga se snima, ima mnogo dobrih stvari, ima mnogo stvari koje se naprave, tek tako se naprave. Ima neko koji ideja koju bih volao da sprovedem, ako je to moguće, filmskih, ali, odnosno, nešto filmsko, nešto i serijsko. Sad da li ću uspeti, ne znam. Ali ne bih se bavio time kao poslom, kao biznisom, nego bih se bavio time kao stvaralački, da neke stvari koje sam zamislio, kao što je Besa bila, mislim, nisam ja kreirao su drugi ljudi, ali sam dao neki osnovni impuls. I sad imam neko projekat koji bih možda imao više iskreirao, napisao bi neke scenarije. Tako. Mislim, eto, to vidim ispred sebe, ako je moguće. Reklamo agencijom, tržištem?
Pa, kad ti kažem, to se dosta već bavio, tako da, mislim, to naravno se bavim time i to... I ja zbog sebe pitam da... Da bi bio slobodniji. Da bi bio slobodniji. Pa i ti se ne baviš time baš više na način koji se bavio ranije, jel? Ne. Pa to ti kažem, eto, u tom smislu, naravno, znaš, da bi prestao se baviš time, to mora da se nađe neko drugo uhlebnje, znači, drugim rečima, kad imaš kompaniju koja ima mnogo zaposlenih i koja je uspešna i koja radi u više zemalja, onda ona mora ili da... ima i više problema. Pa jest. I, znaš, ono, ja stvarno, možda zvuči ovo nekako neskromno, ali, znaš, 25 godina to postoji, zapošljava mnogo ljudi, više stotine ljudi i svi ti ljudi su za sve to vreme, stvorili smo mnogo ljudi koji se bave time, koji su nekako, kako se to kaže, kadrovi u marketingu, u mnogim sada svetskim kompanijama kod nas i u drugim zemljama. Mislim da smo mogli doprineti tome da taj posao dobije jedan određeni renome i respekt u društvu. I ono na što sam stvarno ponosan jeste kao neko ko je bio i ko jeste vlasnik takve firme da niko za ovih 25 godina nije dobio nikakvu njenu platu sa zakašnjenjem ili mislim da smo svi mi koji tamo radimo, ja lično uvek imali poštovanje prema ljudima koji tu rade i to mi je nekako ostao kao jedna stvar koja sada kad bih merio neki svoj doprinos društvu, rekao bi da je to možda i najveći. Mislim da, znaš, bio sam na čelu firme koja je othranila dosta dece. Mladih ljudi. Pa da, eto, mislim da to je važno. Još dva pitanja, jedno kratko, jedno malo duže. Kratko je, šta ti je bila glavna motivacija svemu što si radio u životu? Šta te vodilo napred? Pa najviše me vodio radoznalost, ajde tako da kažem. To ne mogu da kažem ništa drugo. Mislim, ja sam u sve stvari koje sam uvozio, tek sam im naknadno davao smisao neki, kad već sam unutra, ali uvijek sam ih pokretao sa idejom da, kako to izgleda, to mi je bilo zanimljivo, da vidim šta se tu iza, šta se krije iza toga. Znaš, i kako, uvijek me vodilo to kao, znaš, i sve stvari koje nisam uspio da uradim, nisam uspio zašto nisam ušao promišljeno u njih, nego najčešće bi mi rekao, ajde uradimo ovo, ajde, tako, bez mnogo razmišljanja, malo sam lakomislen bio u stvari, ali mislim da je lakomislenost isto jedna dobra osobina, jer čovjek kad mislim, je dobra, ali ima svoje dobre strane. Kad čovjek preorganizuje se u glavi, kad ima mnogo savršen biznis plan, da kažem to po znacima navoda, često to i ostane malo jalovo. Tako da, radoznalost, tako to, taj kratak odgovor. Ili još lepša reč, mislim da je od radoznalosti možda je znatiženja. Dobro, ja sam tu taj neki svoj stav radoznalosti, lakovernosti, definisao kao plitkoumnost, tako da... A može da se kaže to. Znaš, ja sam za sebe uvijek mislio da sam prilično površan, znaš. Ali i u odnosu, znam mnogo ljudi koji su, ali našli se jednu dobru sliku koja mislim da to objašnjava, znaš. Ima mnogo ljudi oko mene koji sam upoznao koji su znatno dublji, mislim. Znači, imaju tendenciju da stvarno vide duboko. Ali ja mislim, ako zamisliš da sad smo na nekoj površini nekog mora, pa sad neki ljudi vide stvarno duboko, ali ovi što su na površini možda vide malo dalje, možda vide daleko. Znači, to je isto jedna... Treba i duboko i daleko. Tako, da. I na kraju jedno pitanje, taj fenomen naknadne pameti. Sa ovim iskustvom životnim, sa ovim godinama, šta bi rekao mladom Srđanu sa 15 godina, šta da radi, šta da ne radi? Pa, rekao bih samo dve stvari. Studirao bih filozofiju, to znam da bi uradio, jer bi mi to dao neku, tako da kažem, mentalnu sređenost iz koje možda radiš sve druge stvari u životu, a danas ti to vreme dopušta, i rekao bih sebi samo, nemoj mnogo da oklevaš u bilo čemu i nemoj da misliš da ono, izbacio bi onu parolu ove, kako se zove, Bože, Stadani mozak iz filma Prohojeva s Vihorom, Scarlett O'Hare. Scarlett O'Hare. Sutra ću misliti o tome. To jest, uvek je dobro sutra misliti o tome, ali dobro danas uraditi. To bih sebi dao. Mislim, kratak je život. Mislim da sam propustio mnogo vremena. Mislim, mnogo sam stvari uradio, to je tačno, gledano sa strane. A zrugo, ja samo znam, šlajfovao sam mnogo dugo, često dugo, samo zbog svoje sobstvene nespremnosti da se uhvatim u koštac sa nekim stvarima koje, zapravo, kao i svaki ispit, kad jednom položiš, shvatiš koliko je bilo zapravo lakše nego što si mislio. Znači, sve teškoće uvijek na kraju izgledaju razmišljanje o problemima, uvijek je mnogo teže nego sam taj problem. I mislim da ljudi u stvari sebe opterete strašno, i ja sam često sebe opteretio na taj način, da u stvari napraviš mnogo veći problem što anticipiraš šta će biti, šta će biti, šta će biti, a ne rešiš. Kada rešiš, uvijek pomisliš, čovječe, što ono uradih ovo,
još onda, jer tako. Znači, rekao bih sebi, Srđane, nemoj da gnjaviš bre, nego uradi to odmah. Prva lekcija iz psihologije, ne pretpostavljaj. A ovo je bio izuzetno prijatan razgovor. Hvala ti puno što si bio gost, Srđan Šaper. Hvala, Ivan Staković.